Kada je u pitanju hraniteljstvo, sad ona čuvena rečenica, znači iz udžbenika, privremena mera porodične pravne zaštite, jako, jako bitna uloga u životu mladih ljudi, jako odgovoran, pa ajde, neću da ga nazovem posao, ali jako odgovorna uloga u najosetljivijim, najemotivnijem i sigurno najtežem periodu tih mladih bića. Vi ste se našli tu kao, pa mogu da kažem, i kao dobre vile i kao spasioci koje pružate utočište. Ja znam da, pošto termin jeste privremeni i jeste to privremena mera, znam koliko najveći deo vas zaista svakim danom radi svoj odgovoran posao i koliko spremate tog malog čoveka, dečaka ili devojčicu i za taj period kada se nadamo da će pronaći svoju stalnu porodicu. To nisu jednostavni trenuci,